Dobro veče, braćo i sestre! Dobro veče, Srbijo! I Kosovo, i Metohija, i Šumadija, i Vojvodina, i svima dobro veče! 2 godine Srbija ne može da izabere predsednika! Kažu, narod ne izlazi na izbore, a kako će da izađe kad nema pravog kandidata, nema pravog čoveka? Kandidovali su se oni koji su mislili da su najjači, a Boga mi nisu, nije im izašlo ni polovina ljudi koliko je ovde. Nema. Pa su sada kandidovali svoje zamenike i neke pomoćnike, to su moji prijatelji, ali su zamenici, nisu kao ja. Jedan je predsednik. Tako Srbijo, neka vide svi da Srbija ima snage. E zato je Srbija večeras ovde, da pokaže svima da Srbija ima snage. Nije Srbija onemoćala, nego Srbija mora da se budi. I ja sam krenuo pre 32 godine iz garaže jedne u peći Metohije Ravne, sa svojom braćom i sestrama i prijateljima. I evo, čekao sam 32 godine. Za 32 godine ništa se nije promenilo. Srbije samo gore, svima ide bolje oko nas. I Sloveniji, i Hrvatskoj, i Bugarskoj, svima je bolje osim Srbiji. I kažu, narod neće da radi. Hoće narod da radi, ništa oni bolje od nas ne znaju. Ništa, znamo mi sve da napravimo i sve da proizvedemo, jer smo naše fabrike koje smo gradili decenijama doveli ovih 4 godine do uništenja, do groblja industrijskih i sahrane cele naše privrede i ekonomije. Vi u parku tamo mašite tako! Tako neka vide da imamo snage i da ćemo da pobedimo sve, to je sigurno. Pobedit će Srbija. Samo je treba dobar domaćin, treba Srbiji domaćin. 6 decenija Srbija čekala domaćina. Kandidovali su i Kolj Široku, i Fadil Hođu, i ne znam koga sve nisu kandidovali, i Silana Hasanija, da vlada ovom Srbijom i da gospodari našom zemljom. Samo Srbi nije mogao biti domaćin na čelu ove naše zemlje. E zato se Bogoljub kandidovao. I mi nismo organizovani, a oni jesu. 6 decenija su našu porodicu srpsku, temelj svake države, stavili po strani. A onda im je bilo lako da uništavaju i crkvu,
i škole, i učitelje, i profesore, i lekare, i doktore, i sve ono što predstavlja u svakoj zemlji profesiju kojoj se svi klanjaju, ovde su i rušili sve redom. Srba u svetu po milion evra da ulože
to je 5 milijardi evra u svoju zemlju bez kredita. Ne trebaju krediti, samo treba da vlast bude dobar servis, da služi svom narodu, a ne da gospodari. Prošlo je vreme gospodarenja nad našim narodom i našim fabrikama i našim direktorima i našim seljacima i domaćinima našim. Nama trebaju dobre sluge i dobar servis u vlasti da odgovori odmah na svaki poziv, a ne da gospodare nama i da sede u kabinetima i da se plate primaju iz budžeta koji mi punimo. Mi punimo taj budžet. To su ti eksperti. Oni govore o ekonomiji. Ne znaju oni ni sebe da zaposle, a ne nekoga drugoga u ovoj zemlji. Ovo može zbog Vuka, pošto je Vuk moj prijatelj. Slobodno, ne smeta ništa, samo vi dižite ruke. A Voja neće da se ljuti, on je dobar čovjek. E, da vam kažem, oni su potpisali ugovor o liberalizaciji takozvanoj slobodnoj trgovini pre 3 godine. I ovu zemlju se uvozi sve i svašta. E, kad sam video da uvoze i voće, i povrće, i jabuke, i salate, i sve živo, pa mi smo propali onda, ljudi moji, država koja to uvozi, gde svaka domaćica može kuće da sadi u svoje dvorište, pa to je dokaz da nema nikakve organizacije u ovoj zemlji. To je tragedija naša i velika muka. A to nije liberalizacija nikakva, nego je to Labusova okupacija Srbije. To je okupacija ekonomska. To je taj Labus okupirao zemlju sa tom svojom liberalizacijom i sa tom svojom virtualnom družinom kojom kruži po Srbiji i drži predavanje. E, suprostavit će mu se ova snaga Srbije svakome kogod bude radio protiv interesa naših fabrika, naše industrije i naše poljoprivrede. Najveća fabrika srpska bez krova, srpska poljoprivreda, stoji pod korovom. Stotine hiljada hektara je zapušteno. Sad su počeli da jure po Srbiji i da obećavaju neke kredite, a plašim se slagaće. Dobro bi bilo ako to urade, nego plašim se da će slagat. To je problem. Ne damo. A da vam ne pričam kako se osjećaju naši ljudi sa Kosova i Metohije koji su proterani, prognani iz Republike Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, poniženi u svojoj zemlji, u svojoj matici, žive ovde, muče se, kraj s krajem ne mogu da se stave. 1 milion ljudi nezaposlenih. Pa nema tu budućnosti, nema tu nikakve Evropske unije o kojoj oni pričaju. Neće Evropa sa takvima. Ta evropska porodica, to je velika uređena država koja hoće sa ljudima koji znaju da se organizuju, sa dobrim domaćinima. Ona je širom ruke ovako raširila nama, ali nema ko to da prihvati. Što ona više ruke širi, to Srbija jače granice i Crna Gora jedna drugu ograđuju. Nema tu budućnosti. E, to su ti eksperti koji su za Jugoslaviju, pa Srbiju i Crnu Goru, a onda gledaju i za Srbiju ako mogu samo da budu na vlasti. A Boga mi bi oni i za beogradski pašalu, samo da vladaju. Moram da vam kažem, sad sam bio u Preševu pre neki dan i u Medveđi, pa to je jedna tuga, taj naš narod, 36.000 se ljudi iselilo iz Jablaničkog okruga. Odlaze ljudi, pogranična mesta, ostaju prazne njive, ostaju pašnjaci, ostaje sve. Pa ovde ne samo da industrijski kapaciteti umiru, nego i gradovi čitavi će umreti sutra ako konačno ne dođu ljudi koji znaju da vode ovu zemlju. Zato Srbiji treba domaćin koji je znao da uredi i svoju porodicu i svoje kompanije, a onda će tako da uredi i državu. Thank you.
kažu mi neki, kaže pa usta mi ne dozvoljava da ja idem po fabrikama, pa mi isključuju struju, pa onda zovu direktore fabrika pa im prete da mene prime. Oni prete direktorima fabrika da ne prime mene. A ja sam porasao u garaži u fabrici, ja znam i da kosim, znam sve da radim, sram ih bilo. A njima je prvi radni dan na tom ministarskom mestu, nemaju ni dan iskustva. E zato ja hoću Srbiju, ja to zovem sudarom dve Srbije. Jednu Srbiju koju pravi snaga Srbije naša. Srbija koja će da se smeje, Srbija koja će da radi, Srbija gde će sve fabrike biti u funkciju, gde će svaka kuća biti fabrika, gde će u svakoj kući raditi tri generacije, i roditelji, i deca, i unuci, a ne deca u svetu, srećeni po aerodrima, po Londonu, po Parizu, Cirihu, pa to da vas tuga jedna i muka uvati našu decu obrazovanu, tamo rade teške poslove, umesto da im obezbedimo da na svojoj njivi, u svojoj kući, sa svojom porodicom mogu da rade. Ne može više tako. Srbija se budi. Zato je Srbija ovde večeras da pokaže da se budi. Ja sam im tražio da mi daju jedan mali ovde, ovaj, kod doma sindikata trg, jer sam rekao, ajde, doće jedno par hiljada ljudi pa da budemo tu, a oni da mi učine uslugu, kao tobož ono što kaže naš narod, pa mi daju ovaj veliki trg ovde, kaže, neka ga da se osramoti, nikomu doći neće. Evo koji je narod došao, gledo, ovo je čudo. Bravo, bravo. Bravo, to Srbijo! Nisu znali oni da je ovo trg pobede i da ovde samo pobednici mogu da govore. Ne mogu gubitnici! Ne mogu! E, to su zaboravili! Pišu mi vojnici, naša deca, koja su vojsci, pa mi kažu, nemoj da govoriš o tome, nije dobro. A kako nije dobro, kad sam dobio stotine pisama, deca ne mogu da žive normalno. Tražio sam da ručam u kasarni jednoj odmah u Nišu, hoću da ručam ovde da vidim kako se hrane naša deca. Kažu, nema vojska para. Nije tačno, ima vojska para. Ako ima čovek koji zna, onda ima i para. 7 miliona kvadratnih metara ima vojska svojih raznih poslovnih prostora, imovina, njiva, ergela i svega. To treba da se sve komercijalizuje, sve to treba što vojsci nije neophodno da se stavi u funkciju biznisa i da...